Razgovaramo sa gospodinom Stevicom Deđanskim, stručnjakom za energetsku bezbednost ispred Centra za razvoj međunarodne saradnje. Dobro jutro i dobrodošli u našu emisiju. Ja bih vas na samom početku zamolila da nas nešto naučite. U Briselu je održan dvodnevni summit. Prvog dana 37 zemalja usvojilo je i potpisalo deklaraciju o nuklearnoj energiji i okarakterisali su ovu temu kao ključnu za smanjenje zagađenja. Ako govorimo o životnoj sredini, zelenoj agendi i svemu što se negde dešava u Evropi, kako stvar sa tim zelenim pokretom u stvari stoji? Da li je više o tome reči, a manje dela? I da li se ovo pitanje za naš region i za zemlju Srbiju negde možda više vezuje za budućnost? Pa, vidite, jako bitna stvar. Nisu bitni tu zeleni pokreti. Oni su uglavnom instruisani od strane ili kompanije ili država kad žele da izvrše pritisak. Ja imam izrazito loše mišljenje o svim zelenim pokretima, jer uvek se ustanovi posle nekog vremena da oni rade, imaju neku agendu zašto rade. Ali to sad nema veze sa ovom temom. Dobro. Nuklearna energija je očigledno budućnost. Znači, zemlje koje imaju nuklearnu energiju za proizvodnju struje su mnogo bezbednije same u energetskoj bezbednosti. A kao što vidimo, ko ima energije, ta je... Ta ima i privredu, ta ima i sve ostalo. Mi imamo moratorijum na nuklearnu energiju još posle onog događaja u Ukrajini kada se desio Černobil, ne znam ni koliko, 40-50 godina koliko to ima od tog događaja. Ustavili smo moratorijum. Naravno, Krško koje je bilo tada u Jugoslavije dalje funkcionisalo i Slovenci su to imali, a Srbima na kraju sve zabrane. I mi još uvijek imamo taj moratorijum i neka strategija države da razmišlja o toj opciji zato što je potrebno ovo što ste vi rekli. Moramo da imamo sve više zelene energije. Mi se oslanjamo najviše na lignit, na ugalj, što je u neku ruku i normalno, jer ga imamo, znate, i druge zemlje su se puno oslanjale na to dokle god su ga imali. Poljska je sama rekla, recimo, koja je najveći proizvođač uglja, rekla da dokle god imaju ugalj neće menjati to, zato što je to najjeftinije. Ali mora se razmišljati dalje, zato što se već uvode razni, kako da kažem, kazneni poeni ili penali koji idu na to da ko koristi samo ugalj, a nema određenu količinu, znači tog miksa energije, plaćat će neke penale. Pa će struja koju mi proizvodimo biti skupa, time će biti onemogućeno da izvozimo kada imamo viška i zbog toga moramo da radimo na pravljenju miksa. Mi to i radimo, evo, kratko ću vam reći. Mi već godinama radimo i dostigli smo u jednom momentu, bila je agenda 2020-2020, da 27% energije bude iz obnovljivih izvora, to je znači vetar, voda, solar i tako dalje. Mi smo jednom momentu čak i bili neki 24-5%, ali sa razvojem države, znači sa razvojem privrede, otvaranjem 200-300 fabrika novih, pokretanje velikih kompleksa kao što je Bor, kao što je Železara, koji su bili zatvoreni 2000. godina, rasti potrošnja energije, pa smo sada na neki 21-22%. Sada postoji nova agenda 2020-30 koja obavezuje da se ima 35% iz toga. I mi zato radimo. Imamo već 600 megavata iz vetroelektrana, imamo neku količinu 50-ak megavata, možda nešto i manje čak iz solara, ali oni su sad popularni pa svi ih grade, bit će i toga još. I to je sada stvar koju ćemo mi, da kažem, izmiksovati, ali za neku ozbiljnu bezbednost i za ozbiljniju proizvodnju potrebni su nam nuklearna energija. Nuklearna energija je skupa. Znači, to jest ona nije skupa, skupa je izgradnja tih nuklearnih... To sam baš, gospodine Deđanski, hteo da vas pitam. Ono, primjer, sad neko ko gleda i prati, ko nije u materiji, nije se informisao ili šta god, šta bi za Srbiju značile te nuklearne centrale? Pa znate, značilo bi, ako uspemo da nađemo model kako da to isfinansiramo i da napravimo, značilo bi pre svega, znači pre svega energetsku bezbednost. Ne bi zavisili samo od jednog ili dva izvora energije. To je, naravno, struja koju proizvodimo, ali koje moramo da proizvodimo po sadašnjim standardima od uglja i od đerdapa i tako dalje, ali
može u nekom momentu da je to bude nedovoljno, jer mi rastemo sa potrošnjom energije, zato što se razvijamo i to dosta rastemo. Absolutno. Prvo, i navike ljudi su drugačije, pa više troše energiju nego nekada. Sve danas sa strujom. Tako, a i za grejanje, i za hlađenje, pogledajte koliko to su ozbiljne količine energije koje se troše. I druga stvar, ne bi zavisili samo ni od gasa. Znate, mi imamo gas iz dva pravca. Mi smo napravili diversifikaciju snabdevanja. Jedan ide starim putem koji ide preko Ukrajine, Mađarske, dolazi kod nas, a drugi je ono što smo uspeli, to je ključna stvar koju smo mi radili zadnjih 5 godina. Ja sam bio svedok toga da je to se sve kočilo dok predsjednik Vučić zaista ne zauzeo stav, ali ekstreman stav, da to mora da se završi. I mi smo završili pre 3 godine drugi gasovod koji je nastavak Turskog toka, zovemo ga Balkanski tok, i mi sad imamo sa dve strane snabdevanje gasa. To jeste ruski gas, ali da vam kažem, gas je inače ruski. Mislim, to što kad neko priča neku bajku, on ima samo... Kupujemo od Amerikanaca, ne znači da ne dolazi iz Rusije. Naravno, pa mislim, i oni kupuju, pa ga prepakuju na Sardini, pa ga izvoze kao LNG, mislim, i tako dalje. E sada, mi pored toga, znači, sagledajte, pošto ruski gas je dominantan, mi ga imamo po najboljoj mogućoj ceni i mi smo njega i koristili, recimo, za proizvodnju struje kada je bilo potrebe, zato što nije bila hladna zima, nije prošla. Sva sreća. Iz Evropu sva sreća, da vam kažem, oni sad to imaju tako te hrabre izjave, ali zima je bila topla. Ali radimo i na diversifikaciji i drugih, idemo iz Azerbejdžana gas, znači napravili smo konekciju, to smo finansirali deo sa evropskim novcem, veći deo našim novcem, naravno, i radimo, učestvujemo u izgradnji LNG terminala u Aleksandroposu u Grčkoj da bi imali odatak. Znači, gledamo da budemo bezbedni. U toj priči je jako bitna svoje nuklearne elektrane. E sada, ja nisam znao podatak cene, ali slušali smo juče ili prekiče, baš kada se predsjednik uključivo odande, da za izgradnju jedne elektrane kakva postoji, onako velika, po svetskim standardima, treba 10 godina, minimum. I treba jako puno novca. Znači, to je skoro i nemoguće da mi to uradimo. Mislim, sad kada bi krenuli mnogo drugih stvari sve, ali postoje manje modularne nuklearne centrale koje koštaju isto mnogo, po 5-6 milijardi evra i menjaju, znači, možda se napravi oko 300, znači, jedna ta manja koju bi napravili i ona, jedan taj modul, da kažem, iz nje proizvodi oko 75 megavata, znači, jedna manja od 4 modula bi koštala 5-6 milijardi, proizvodila bi 250-350 megavata. Znači, skupa investicija... Impozantna cifra, stvarno. Da, ozbiljno su, znači, sve su velike cifre. I ono na što država isto, vidim, daje prioritet već nekoliko godina, ali ja sam sad onako, ja moram da kažem, da razni političari, ministri, oni svi pričaju, ali ne urade ništa, i onda iz nekog razloga, da li lobiraju za nekog, da li ne razumeju ništa, da li neće da se zameraju, da li paze da ne naprave grešku pa da ne bi dobili neki negativan poen. Sada vidim da ozbiljno se strateški razmišlja na tome i Vučić je javno govori. Ja volim kada on govori javno. Svi kažu, kao mnogo se planuje. Evo, upravo očekujem obraćanje predsjednika Republike u 9 časa. Pa da kaže, pa da mi znamo zašto političara držimo za reč, i drugo, vidimo planove. I vidimo da su u planovima Đerdap 3. Znate, to je isto jako bitna stvar, to je najjeftinija realna energija. Mi to ne možemo završiti, recimo, bez Amerikanaca. Svi kažu, zašto sa Amerikancima? Pa zato što neko mora da ubedi i Rumuniju da to bude. Da li Amerikanci prednjače kada je ova tema u pitanju? Kada već čekamo njih, hajde da... Govorim, za ovo je izrazito bitno za njih, zato što je Đerdap jedna Dunavu, on je i naš i rumunski. Neko mora da se dogovori sa Rumunijima, ako ih neko ne... Ako im neko ne objasnije, da ne kažem da to treba, teško će to ići. Tako da je to jedna budućnost. Drugo, pravi se ova revizibilna hidrocentrala Bistrica koja nam znači. Sve ovo što smo pričali, znate, ako mi pravimo puno, da objasnim najplastičnije za ljudi koji ne znaju, ako mi pravimo puno energije iz obnovljivih izvora, nje ima kada ima sunca i kada ima vetra. A kada nema, onda nema. I sad postoji ta balansna odgovornost koja je skupa, gdje ti kada nema, moraš od negdje da nabaviš. Drugo, kad imaš višak, negdje da izvezeš. Znači, mora da postoji na hidrocentrala, to je Bistrica. Samo da vam kažem koliko je to velika stvar. To je oko 1,5 do 2 milijarde evra će koštati da se to napravi. Ali to rešava, recimo, ceo problem. I vidim da se ubrzano radi na tom. Ali mislim da, ne mislim, nego siguran sam da taj miks u koji treba da uđe i nuklearna energija,
je nezaobilazan zbog veće potrošnje. Mi na ovom sad nivou pa je problematično. A pazite, rastemo svaki godin u potrošnji. I gasa i struje. Evo podatak, samo jedan pa ću završiti, odužio sam sa svojim. Gas mi nekada trošili pre 10 godina oko milijardu, milijardu i 200 milijona kubika. Sad trošimo preko 3 milijardi. Znači, raste privreda. Da, dobro, predugo sam čutala, sad malo ja. Kažu da nuklearne elektrane proizvode oko 6% svetske energije i 13 ili 14% svetske električne struje. Sjedinjene države Japan i Francuska zajedno doprinose oko 50% nuklearne električne generisane električne energije. 2007. godine Međunarodna agencija za atomsku energiju podnela je izveštaj o postojanju 439 nuklearnih reaktora u pogonu u svetu koji rade u 31. državi i postoji nekih 150 pomorskih brodova koji u stvari koriste nuklearni pogon. U mnogim debatama na ove teme naravno postoje zagovornici dve teorije. Jedni kažu, odnosno tu teoriju zastupa Međunarodna agencija za atomsku energiju i oni tvrde da nuklearna energija je u stvari izvor održive energije koja smanjuje emisije ugljenika, a protivnici te teze, koji, kao što su Greenpeace, na primjer, i druge organizacije, veruju da nuklearna energija postavlja velike pretnje i ljudima i životnoj sredini. Samo neke od nuklearnih nesreća koje uključuju i nuklearnu katastrofu u Fukušimi 2011. i Černobiljsku katastrofu 86. i incident na osnovu tri mrlje 79. a događali su se i slični slučajevi s podmorskim nuklearnim, sa brodovima sa pomorskim nuklearnim pogonom. Koliko treba razmisliti i o samim pretnjama, o zaštiti životne sredine, o bezbednosti građana, a sa druge strane i priključiti se onome i biti u koraku sa svetom? Vidite, naravno se pre svega mora brinuti o bezbednosti, pre svega ljudi. Mislim, pa onda ustoji životne sredine. Znači, kada se nešto tako desi, stradaju ljudi. Ali, sa druge strane, evo sami ste rekli, ja nisam znao taj podatak gdje ima 490 i nešto nuklearnih centrala reaktora. Ja, recimo, znam podatak da samo u Francuskoj ima 40. Pošto mi imamo ovde naše probriselske opozicionare koji kritikuju i ovo, onda oni stalno se pozivaju na Evropu, a nikada ne spominju taj podatak. Nego kažu šta će to nama. Znate, to isto podsjeća da vam kažem, sećate se one kampanje na koji su narasle te neke zelene organizacije koje su naravno posle postale pro-briselska opozicija u Srbiji, kada su bile afere oko mini hidroelektrana, koje su najčistije i najbolje. To što neko krši, pa možda zatruje reku ili preuzme više, to je druga stvar. Njih treba kazniti i uhapsiti. Ali principijalno, to je najbolja stvar koja može da se uradi. Mi smo imali kampanju protiv toga. A onda pogledate mapu, da sad ne vadim, imam je čak i u džepu, jer se to jedno vreme bilo aktuelno. Ti imaš 700 i nešto u tom momentu mini hidroelektrana u Švajcarskoj, Austriji i Sloveniji. Mi smo u tom momentu imali, ne znam, 30. Sad ako njih ima još 300 izgrađenih, ako nas ima još 20 ili 30. Znači, tamo je dobro, a oni koriste jeftinu energiju i zelenu energiju, ako nas nije dobro, zato što neko hoće pravi političku priču. Tako će isto da bude, evo, živi bili pa vidjeli i za nuklearne. Ljudi koji ništa ne znaju o tome će se javljati i govoriti najstrašnije stvari, a onda će otići u Francusku, reći kako je ovo uređena zemlja i kako ima dobro snabdevanje. Znači, neobaveštenost. Ma nije to, ja sam to više da je to zluradost. Zataškavanje. Nuklearni fizičar italijanskog porekla Enrico Fermi napustio je Italiju 1938. godine i nastavio je, preselio se u Sjedinjene Države i nastavio je tamo svoj dalji naučni rad. 1942. godine je napravio prvi nuklearni reaktor na napuštenom igralištu za skvoš u Univerzitetu u Čikagu i na tom reaktoru Fermi je uspeo da izvede prvu nuklearnu fizičku lančanu reakciju. Samo tri godine kasnije uništeni su japanski gradovi Hirošima i Nagasaki. Dobro, ja ne vjerujem da tako za tri godine moglo se razvijeti. Ja to postoji dugi rad pre toga, a onda bila završnica. Tad je final touch, što bi se rekao. Final touch koji su životom platili stotini hiljada ljudi. Mislim, to je jedna najveća katastrofa na svetu. Za to isto ne postoji opravdanje, kao i za mnogo drugih stvari. Samo da kažem još jedan paradoks, pazite. Bolna tačna su mi ti zeleni koji su postali najekstremniji jastrebovi za sav rat u svetu. Gde god ima rata, postoji neka vrsta zelenih na vlasti. Imamo primjer Nemačke.
koliko su dvostruki standardi. U Nemačkoj je na vlast došla zelena koalicija. Mi ih imamo od ranije poznato Joška Fischer koji je bio zeleni, pa su nas bombardili i bio najveći jastreb. Ovi sada su na vlasti sa pričom o zelenoj energiji, o očuvanju, a za vreme njihove vlasti, znači Šolca i Annalene Baerbock, oni otvaraju ponovo rudnike koji su zatvoreni. Znate, pomeraju vetroparkove koji su izgrađeni, znači sklanje ih odatle da bi mogli koristiti ugalj, zato što je sada situacija da nemaju dovoljno gasa, nemaju dovoljno energije. Znači, to su dvostruki standardi. Za njih može, a za male ne može. Za njih može da se, ne znam, šta god, za njih mogu kineske investicije i svi se mole da ih dobiju. Sećate se kada smo ih prodavali Železaru Smederevu, koja nam je pravila ozbiljan problem, kod jedan od najvećih uspeha ove vlasti. Imali smo 10 miliona evra mesečnog gubitka na Železari i 5000 ljudi koji šta će raditi sa njima. I mi tražimo kupce, na kraju se dogovorimo sa Kinezijom. U to vreme su tražili i Italijani i Britanci. Ako sećate, Xi Jinpinga je tada kraljica Elizabeta čekala sa crvenim tepihom kao spasioca, ali oni su na kraju odredili da kupe kod nas i ono funkcioniše. Znate, tamo jako dobro funkcioniše. Svi su ljudi zaposleni. E, a onda počinje da se priča, više sad to nije važno, nego počinje da se o malignom uticaju Rusije i, ne znam, rđevom uticaju Kine, kako već to zovu. Znači, kada je to kod nas, kada mi uradimo nešto dobro za naše građane, onda se pojave razni zeleni, razni žuti, obično su to zajedno žuti i zeleni, i onda počinju da prave haos. Znači, ništa što je dobro za zemlju ne dozvoljava. I zato nuklearna energija mislim da je ozbiljna, uz naravno, pošto je, rekli ste, za ove nesreće koje su desile, uz najveće moguće bezbednosne mere. Ali da kažem još nešto, ove nove nuklearne mini, te modularne, ja sam imao prilike da pričam sa ljudima koji se time bave u Americi, su na mnogo većem nivou bezbednosti nego ranije, što je bilo. Znači, to je naravno. I sad, da li postoji mogućnost? Pa postoji. Mislim, avioni su super bezbedni, pa ponekad neki padne. Mislim, mora to da se predupredi, naravno. Evo imamo i nove informacije. Pojavio se prvi video snimak u unutrašnjosti goruće krokus City Hall-a i zgrade u Moskvi. Evo sad ću vam i pokazati. Neki od izlazaka za, kako se to zove? Požarni putevi. Požarni putevi, neki od požarnih puteva u zgradi bili su zatvoreni, a evo sada ćete čuti i ljude kako pokušavaju da izađu. U trenutku kada je ovo snimano i događa se. Videli ste, apropo vašeg snimka, evo sad su našli još mrtvih ljudi, našli su ih po toaletima, znači po 10 njih. Da, evo vidite. Oni nisu ubijeni, nego su bežali od vatre, od dima i pogušili su se. Znači, imaš taj efekt koji je direktno teroristi su izazvali pucanjima, a deo je i tako što su napravili stampedu i sklanjali ljude. Znači, katastrofalan događaj. E sad, Rusi su izveli do sada najžešći udar na infrastrukturu i energetske objekte na teritoriji Ukrajine i to se dogodilo sinoć. Kijev je upozorio da će odmah da biti raketiranje ruskih rafinerija. Što to u stvari znači? Ukrajinski dronovi napali su sinoć dve rafinerije nafte u ruskoj Samarskoj oblasti, što je izazvalo požar u pogonu rafinerije Kubišev. Žrtava nije bilo. Azarov, načelnik te oblasti, je rekao da je požar ugašen i da je on izbio u jedinici za primarnu preradu nafte. Azarov je rekao da je napad dronom na rafineriju nafte odbijen i da nije pričinjena, na drugu rafineriju da je napad odbijen i da nije pričinjena nikakva šteta. Šta znače ove uništene energije? To se dešavalo ne sinoć, nego veče pre, ja mislim, i dan pre. I onda je odgovor Rusije bio zaista strahovit. Znači, kada oni njih napadnu dronom, a ovim pošalju kinžala koji im rasturi energetski sistem koji je ovako bio na ivici raspada. Da, baltičke rakete, Iskander i kinžal kao i dronovi Šahed. Tako je. Znači, to prosto je nevjerovatno da Ukrajina pod pritiskom mentora iz inostranstva najviše, ali najviše Britanije i Nemačke, dozvoljava sebi da državu koja je inače bila siromašna i korumpirana, dotera dotle da im se uništava infrastruktura tako da i ako bude novca, a nema ga, treba će godine da se ona obnovi. Znate, ona nikad nije bila, jednostavno nikad se nije ulagalo previše u to. I sada sa provokacijom Rusije, time što na njihovoj teritoriji napadaju rafinerije,
koje proizvode naftu i koje naftu izvodi i koje Rusija smatra za strateške, mislim, inače svaka zemlja, ali pogotovo Rusija koja je veliki izvoznik nafte i gasa, smatra kao stratešku infrastrukturu, onda dobije odgovor koji je zastrašujući isto. Ali to odgovor, to mora ljudima da se kaže. I ja prosto ne vidim i bojim se da to vodi zbog ludila rukovodstva Ukrajine. Ukrajinski narod je hrabar narod. I kao i mi kada smo imali ovde napad na nas i rat, bilo je političkih razlika i sem nekih dezertera koji su pobegli iz zemlje, znači tipa Đinđića, Šutanovca, oni koji su pobegli iz zemlje, ostali su ovde bili i branili su se kako su znali. I bilo je jedinstvo. Ne voli se niko politički, mislim, ne setimo se 90. godina, ali kada je narod napadnut, država kada je napadnut, svi branili. Jedinjen se. Tako je, to se dešava i u Ukrajini, znate, postoji i prorusko stanovništvo koje sada kada je napadnut država gde oni žive, oni se brane. Otuda i takav otpor Ukrajine, a sa druge strane Rusija, kao što vidimo, mi znamo kako Amerikanci, videli smo to, kako ide rat kada hoćeš da rasturiš neku zemlju. Pošalješ hiljade i hiljade tepih bombi, pretvoriš, recimo, kao što su pretvorili Irak u sprženu zemlju, ili Libiju, ili Afganistan, ali ovde očigledno nije taj cilj, nego da se obavi ono što Rusija gleda za njihove pozicije specijalne vojne operacije, znači zaštiti rusko stanovništvo i da se obezbedi bezbednost ostatka Rusije, znači da se odbaci što dalje. A sa druge strane, nema razaranja tih gradova toliko. Pa pazite, u Kijevu je dan danas, znači rat dve godine traje u Kijevu, ljudi idu na posao sa ktaštama, sede po kafićima, piju. Znate, to u ozbiljnom ratu ne može da bude. E sada, tu rukovodstvo Ukrajine je očigledno instruirano i ne misli o građanima Ukrajine. A oni su hrabri i ginu. Samo bih pokazala jedan snimak. Kažu, ISIS se vraća posle nekoliko godina mirovanja i naprasno odlučuju da će prva meta koju će napasti biti random grupa hrišćana u Moskvi, dobar pokušaj Ameriko. Piše jedan američki analitičar. E sad, on je također objavio da se ne zaboravi ko je skoro pretio Rusiji terorističkim napadima. Jedan izraelski novinar. Evo, Rusija mora da plati cenu. Rusija podržava nacističku grupu koja nad nama vrši zločine. Mi ćemo ovaj rat dobiti, mi sa ovim ljudima nismo završili. Mi nikada nećemo zaboraviti ovo što ste uradili, mi ćemo se potruditi da Ukrajina pobedi u ovom ratu, ali i da se Rusiji osvetimo za sve što su nam uradili. Ko to govori? Evo sad ću vam reći. Izraelac. Izraelac, da, evo piše, ne znam da li se vidi, ali ovde u njegovom uglu piše da se on uključuje iz Izraela. Vidite, to kaže, mi ćemo pobediti ovaj rat. Šta znači? Imat ćemo 20.000 mrtve dece. Tako oni pobeđuju rat. To je samo narativ o kojem on govori i onda se ovo vezuje za teroristički napad u Moskvi. Ako smo nešto naučili kroz istoriju, znači da je nacizam, genocid, izum onih koji ubijaju decu, ako ništa drugo. Vidite koliko je on pun... Ma dobro, mogu da objasnim to. Pazite, pošto Izraelci imaju podeljenu gde je veći deo Izraelaca normalan. Znate, ne želi taj sukob u Hamas. Imamo obraćanje, pa ću se vratiti na ovo što ste malo pre rekli, mislim da je to ključna stvar o upozorenju na terorističke napade. Ali prvo za Izraelce, znate, imamo recimo britanskog parlamentarca poreklom Jevrejin koji je ustao u britanskom parlamentu pre nekoliko godina i rekao, znate, ja poznajem, ja sam rođeni Jevrej, otac i majka su Jevreji, baba, deda i s jedne i s druge strane, baka mi je ubijena od strane nacista u holokaustu i tako dalje, sad ispričao celu priču, ali kaže, ja poznajem od osnivača Izraela do svakog premijera spoljnih poslova i nabraja sve to ima, kaže, ali mi se nismo borili za Izrael da bi na kraju mi postali genocidni narod. Znači, to je rečenica jednog normalnog Jevreja. Onda imamo sadašnju potresnu izjavu pre jedno mesec i po dana jednog gospodina, čoveka, oca iz Tel Aviva koji daje izjavu za medije i kaže, meni je ćerka oteta u napadu Hamasa. Ja sam uz pomoć, inače jako bogati biznismen, ja sam uspeo da ubijena je,
ja sam uspeo da saznam uz pomoć mojih kontakata i podataka da dođem do imena koji je ubio i ako država Izrael i vojska ne uspe da ubije te otmičare, ja ću to uraditi. Mislim, sa mojom vojskom. Ali i pored svega toga, želim da da Palestina dobije državu, da se ovo ne bi ponavljao. Znači, većina Jevreja je normalna. Znači, normalna i ne želi rat tamo. Upravo, ovaj čovek oko čiji smo izjavu sada pustili, on pripada Likud partiji. Da, pa to je... A ispod ovoga kažu, evo, upravo ste, oni kažu da ovo u stvari i nisu Jevreji, da je ovo jedan opasan čovek koji daje zapaljive izjave i da... oni uopšte nisu sigurni čije on interese zastupa, ali ja to htjela sam i to da prikažem. Pa to je da vam kažem, znači ja kažem, ima normalni Jevreji koji su protiv Netanjahova, znate, Netanjahu ima minimalnu... No, mnogi su bili su neradi na ulicima za malodržavni udar, da se dogodi... I to pre svega, pre ovog svega, a i sad se ponovo dešava. A što se tiče ovog što ste rekli, vidite, Rusija je dobila upozorenje i to je ključna stvar, znate. Sad, ko je izveo napad u Rusiji? Mislim, to će brzo se neko će uhvatiti živog i propeo će. Znamo ko su počinioci. Pa da, mislim, kao ima bradu, pa šta, pa ja sam imao bradu pre 20 godina. Mislim, to su tako neke nebuloze kada čitaš šta ljudi govore. Ali pogledajte ovako, 7. marta je upozoreno, upozorili su svoje građani, i Britanci, i Amerikanci, i sve, o mogućim terorističkim napadima. Pitanje je da li su oni obavestili Rusku obaveštenu službu. To ne znamo. Neki kažu jesu, sad čujem neke izjave. Navodi se u medijima da je Putin dobio upozorenje. Ruska obaveštena služba to nije mogla pročitati na sajtu američke administracije. Pa sad je to pitanje. Ali vidite, kad sve to sad znamo i prva reakcija, uvijek je prva reakcija važna reakcija. Prva reakcija State Departmenta i Bajdena i ne znam koje sve se... Mislim da se Bajden nije oglasio. Bela kuća osudila. Ali prva reakcija je bila da je to strašno, ali da se tu nema tragova Ukrajine i Ukrajinaca. Kako vi znate? Znači, ako znate da nema njihovih tragova, onda znate čiji su tragovi. Znači, ili ste ih vi nekako podržali, ili ste znali pa niste htjeli da kažeš. Sad su to razne varijacije na temu. Rusija mora da pokaže, kao i do sada, da je ozbiljna država. Koji isto svaka država mora da pokaže da je ozbiljna? Znači, ili da spreči tako nešto. Vidite, Rusija je imala istoriju terorističkih napada. Sećate se stradanje u Beslanu, 300 nešto dece ubijeno, pa onda u pozorištu u Moskvi, pa onda ove dve, što su ih nazvali crne udovice, što su digle metrostanice, Ljubljanku i ne mogu setim koju drugu u centru Moskve, gdje je bilo puno. Onda su se izborili sa time, posle toga to više nije bilo već 10 godina. Sada je očigledno opet, verovatno ima do propusta i službe, mada je to jako teško, mislim, obezbediti baš svaki kutak zemlje. I sad druga opcija koja se postavlja, kako će država reagovati. Država mora da reaguje jako i oštro, kao što je Rusija reagovala, recimo, kad je bio Prigožin. Vrlo brzo su ih rastavili. A i da pohvalim samo i našu državu sad, moram da kažem. Znači, juče kada se sve ovo dešavalo, sat vremena posle tog dešavanja, predsjednik Vučić je odmah za danas zakazao Savet za nacionalnu bezbednost, shvatajući, znači mi vidimo da država brine o tome, da shvata koliko je ovo opasnost koja možda se prelije na sve neurologične tačke. A gde ćeš veću neurologičnu tačku kad mi ovdje imamo na istom zadatku i Sarajevo i Kosovo i deo naše opozicije. Očekujemo obraćanje predsjednika Republike od 9 časova. Mi ćemo naravno i uživo to prenositi. Vama najlepše hvala na odvojenom vremenu što ste bili sa nama ovoga jutra.